Teatro Gary. Da skinemo ovo. Ne može se više ispod ovoga. Bilo je strašno. Okay. Ponovno se nalazimo u novom okruženju. Radit ćemo nešto novo i zanimljivo i za vas, a i za nas, boga mi. Na paintballu smo. Anja, prvi put se, ja mislim, desilo da smo bili negdje da ti nisi bila. E pa eto, postoji i tako nešto. Desilo se i to, ali eto... Dobra, da li si uplašena? Malo da. Pa sam se pretila našim kadetima, da, mora biti nešto. Sada si im otkrila i sa kim smo došli. Došli smo sa kadetima, grafičara, jel da? Oni su danas sa nama tu. Koliko ih ima? Šestorica. I nas je šest ovdje, mi predstavljamo PR team Crvene zvezde. Imamo jedno buljez, ali pokazat ćemo ga kasnije. On je sa Zvezda TV-a. Tako da, bit će nas dosta, borit ćemo se. Podarili smo u dva tima. Da, ja moram priznati da sam jako uplašena, nisam nikada bila na paintballu. Mislim da će ovo biti zaista zanimljivo iskustvo. I nekako imam osjećaj kada smo u nekoj igrici, muškoj igrici. Counter Strike. Bože, zašto muca? Tako da, bit će zanimljivo. Jeste li igrala tu igricu kad si igrala? Nisam, ja sam samo posmatrala, sam više to bila devojčica prava, više sam volala te neke ženske igrice, a sada, boga mi, bit će nešto. Sve su muške oko nas. Ja ne. Ja mi je moj level u kuhinji. Znaš da te je level u Counter Strike? Sve sam igrala i sve te sa... Meni su inače kupovali puške, stric mi kupovao pušku, one lutku. Ali ne znam da li ćemo se naći u ovom realnom Counter-Strike-u. To je bilo onako iz... Virtualno, da. Sa druge strane kompjutera, ali vidjet ćemo kako ćemo se snaći. Danas nadam se da ne bole ove kuglice, ja sam im zapretila, znači nema noge i nema u glavu. Jeste nas čuli? Ne, nema u glavu i nema u noge. I samo u pancir. Idemo da igramo više u igricu. Puška je blokirana. Puška je zakočena. Blokiraj pušku kad god ne planiraš da pucaš, kad izlaziš vamo, kad si u bazi, šta god, čisto ne bi slučajno opalio u nekoga. Plavi tim, repetiraj! Repetiraj! Nišani! Pali! Dobre, repetiraj! Nišani! Pali! Sada je 1-1, zahvaljujući Donatu i Mikiću. Ja sam jednog pogodila. Ja četvoricu. Koliko ste? Pogodio sam trojicu, niko nije izašao. Dobro, ja sam jednog Mikića. Neće klinicu izaći. Pa dobro, nekako se... Pobjedili smo u drugoj rundi, sada je 1-1.
Ali možemo da vam kažemo da nije nimalo lako. Ne, ja sam dobila dva udarca u nogu. Ja sam digla ruku i pogledajte što mi se desilo. I drhti mi ruka, baš boli. Evo. Tako da nije nimalo naivno. Tako da, ljudi, mi se ne predajemo. Evo, oni smišljaju strategiju dok mi pričamo ovde, zato mi sad moramo da smislimo još. Dođi, Blažiću. Ovo, brate, sve što ne znam, vidite, prosim vas, vidite, ne otišao. Dok imam ti metra. Čekaj, stavno. Neka bariti. Je li to dobar futbolski rezultat inače? Pa i ne baš. I ne baš, dobro. Sad ste rekli u našu korist, što je okej, jel da? Naravno. Momci, kako vam je bilo danas? Pa, bilo je zanimljivo. Prvi put smo ovde, ali nadamo se da ćemo doći još jednom. Bilo je baš zanimljivo. Pa, bilo je baš zanimljivo, naročito sa drugarima kad provedemo vreme i nadam se da ćete prihvatiti revanš. vidjet ćemo. Pa, i meni je bilo stvarno lepo, zabavio sam se baš. I nadam se isto da ćemo doći više puta ovdje. Da ste igrali igrice, ali kao mali, postavljamo muške igrice sa puškama i ostalo. Pa da, naravno, to su svi igrali, pretpostavljam. Da, pa vidi se to iskustvo. Naravno, kao mali, ali sad to izbegao. Ja i dalje odigram ponekad još. Ja sam videla da ste se vi odlično snalazili, to jest nije vam bilo potrebno novo komuniciranje, jel vam to timski duh pomogao? Tako je, to nam pomaže i u igri, dosta smo se navikli, pa nam nije bio problem da to ovdje sprovedemo. Ja sam se iskreno više krila, ja sam bila u bazi, čuvala kuću, kao što kaže. Inače sam pogođena ovdje, neko me pogodio ovdje. E sad da ja pitam ko je mene pogodio? Da, znači, da. U ustima sam imala, samo da vam kažem. U ustima? Jesam ja pogodio. Jesi? Da, sram. Nemoj da se ljudi. Ja tebe ovdje branim i kažem drugi strelac slike i stalno te hvalim i šaljem vam slike i vi mene tako. A nisam, da sam znao da si ti. Dobro, znači neće se ponoviti sljedeći put. Neće. Obećavate. Obećavate. Dobro. Momci, imali ste trening, jel tako? Tako. Kako vas sluša trener? Odlično. Više mi njega sluša. I treba. Mi se sad odjavljujemo odavde. Tako je. Znate šta je preostalo da uradimo? Ćao, drugar. To je početak, ali može i kraj. Ne, to je kraj. Ne. Obavez, to, da. A da, lupi to ne. Pa da im samo kažem da nastave da nas prate, da lajkuju ovaj video, da se podijele i da se ovaj prijave na kanal. Zakšen. Evo stiže Anja za kraj. Anja, mi je upravo odjavljujemo emisiju. Da. Ostalo je da kažem. Ti drugar, čekaj. On je mene pogodio. Kako ti je bilo? Lepo. Sve sam vas pogodio. I ja sam tebe sigurno jedan. Jesi. Stvarno? Ne znam koga sam gađala. Jesi, video sam jednom, svaka čast. Evo, paci pet.
fair play na kraju. Sad ti je bolje, jel da? Da, da, sad je sve super. Sad je sve super. A i realno moraš da priznaš, igrali ste protiv tri devojke. Vas je bilo šest muškaraca u jednoj ekipi, a ovdje tri devojke, pritom Nađa... Nađa se više krila nego što je bilo što radila. Pa mi smo, pa možemo reći da smo imali bolju ekipu i igrani. Da. Kao, kao da smo na fudbalu, bože to. Hvala ti puno. Hvala, puštamo te sad na miru. On je odjavio emisiju samo da sam... A, izvinite, ja sam upala u tako... On je odjavio, rekao je sve, što sve reka. Morala sam jedna opkrem ruke. I da lajšu i da podjele i da nas zaprate i da nastaje da nas onda je kraj. Onda je kraj. A šta, ja nisam rekla. Sljedeći put mora da bude fair play. Pripremit ćemo se bolje, nećemo da, da. Se krijemo. Preče svoje ime. Krijemo. Tako da, rekla sam da mi nagađaju noge, a sve, sve kuglice su završene na mojim nogama, ali ja se ne ljutim. Ja se ne ljutim. Tako da, ja ću se igrati ponovo, to je sigurno sad odoh jer ste vi odavno. Ćao. Za kraj. Ćao, drugari.